Vidite, kao što ste sami rekli, dani za stočare nisu najbolji, ali mi možemo da se pohvalimo time što ipak lokalna samouprava je prepoznala naš kvalitet, nas, da kažem, malo većih stočara koji smo, i da to dobro funkcioniše. Znači, jako to su stavili akcenat na taj razvoj, na to unapređenje, i stvarno se vidi se da u zadnje vreme sve više i više izdvajaju sredstava za to subvencionisanje, daju podrške, poljoprivrednici imaju pristup tim kreditima nepovratnim, beskamatnim, tako da je to, što se kaže, stvarno nivou i stvarno je to dobro. Ja imam staj oko 120 grla ukupno, znači to su mlečne krave, steone junice i mlade kategorije junice. Mleko predajemo niškom mljekariji, saradnja s njima je, što se kaže, na korektnom nivou, već 6 godina sa njima sarađujemo. Jako su korektni što se saradnje tiče, ozbiljni što se plaćanja tiče, tako da tu za sad, što se kaže, ništa ne bi menjali. I samo da kažemo još i to što je jako važno, da bi se toliko grla ishranila, potrebno je zemljište, mehanizacija. Koliko vi to svega imate i kako to ide? Pa vidite, radimo oko 200 hektara zemlje. Tu je jedan deo i državne zemlje koju smo dobili na ime prava prečeg zakupa na osnovu stoke. Imamo svu potrebnu mehanizaciju što se toga tiče, jer bez toga savremeno stočarstvo, pogotovo govedarstvo mlečno, je nezamislivo. Tako da to, što se kaže, sve se to radi mehanizovano i sve to tako mora da funkcioniše. Ovo je gotovo jedna mala fabrika. Koliko ljudi radi na svemu tome? Pa znate kako, radimo, što se kaže, moja majka, Ćale i ja. I uz pomoć nekog radnika, nekog sezonca, i to je to.